Ja ti pokušavaš, bilo je pregovora i sa FPS, sa Sokojom, da se tu neke statusne stvari reše, da ljudi shvate da mi u ovom trenutku nemamo neke prihode i da prosto pokušavamo da se borimo za gore život. Jeste, i to je jedna od naših uopšte najvećih borbi. Ja moram reći da je OFPS odgovorio sa time što je dao 60% popusta, ali s druge strane, znači negdje je produžio taj rok plaćanja i omogućio da svako posebno razgovara sa OFPS-om i da pokuša da napravi neki dogovor o tome kada će se taj novac isplatiti. Najveći problem u svemu tome je sledeći. Dakle, svi su u problemu. I u ovom problemu svi pokušavaju zapravo da nekako iz ove situacije nađu izlaz. To je znači ono što je negde u ovom trenutku najbitnije. I autori koji se nalaze u okviru Sokoja, i oni očekuju od Sokoja, pošto u ovom trenutku nema koncerata, nema ničega, i oni pokušavaju da naplate to svoje. S druge strane, praktično svako negde očekuje da će ovaj drugi da plati, ali koliko ja vidim, niko ne plaća ništa. I koliko ja vidim, dolazi do jednog zastoja u plaćanju i to je ono što me najviše plaši. Kao neko ko se bavio makroekonomijom pre nekih 30-ak godina, iako ja nisam ekonomista, već sam filozof, sociolog, ali sam imala prilike da radim upravo u institutu gde su se radile mesečne analize i prognoze i u statistici, ja jako dobro znam da je to najveća opasnost. Znači, nama u ovom trenutku je potrebna ta injekcija novca koja će da poveća potrošnju i praktično od tog trenutka kad poveća potrošnju, da se ponovo taj zamajac, taj točak okrene. Eto, iz tog razloga ja smatram da treba bodriti ljude da dođu na radio, da u ovom trenutku oglase svoje proizvode, ukoliko rade, naravno, oni koji ne rade to neće moći, naravno, ali s druge strane da i ovi koji očekuju od nas da platimo sve dažbine, isto tako shvate da teško da ćemo mi moći, ako i ne, da potpuno nećemo moći da isplatimo i da jednostavno svi budemo strpljivi jedni prema drugima.